Oh, to njemu, njoj, u štiklama. Meni on bolje od Severine. Ante. Ante, što se mene tiče, ne da ste prošli, nego prošli ste kroz široka vrata. Ja sam se smijala. Enis? Jako dobro i idete sa da. Znači, fenomenalni ste, ali nećete prošli što se mene tiče. Ja kažem ne. Hvala vam.